Moja noga. Šta se desilo? Prekaži me auto. Jesi zapratio tablice? Jesam. Samo ti reći telefon na zove. Policija. Prekaži me auto. Jesi dobro? Ne znam, neki Belgija od BMW tip, a ne znam. Boli me noga. Drži maramicu, drži maramicu. Ne da se obrišem. Sve dobro, ajde, možda ustaneš. Mogu. Aj. Ne mogu da idem u školu, moram ići kući. Ajde.